Iako je paralelno gradila karijeru novinara, Vera Ranković nikada nije zapostavila ili prestala sa umetničkim radom, jer je za nju, kako kaže, stvaranje potreba, donekle slične istraživanju nepoznatih zemalja. Kreneš i ne znaš gde ćeš završiti. S druge strane, Vera odlično zna šta u slikarstvu ne voli. Slike sa prepoznatljivom temom, figurativnu umetnost, ilustracije, zanatstvo. A šta volim? Volim boju. Volim teksturu, volim neke emocije koje se bude kad gledate slike, recimo. Ako mogu da uporedim sa muzikom, onda bi to bila klasična muzika. Ne bi, znači, figurativno slikarstvo vam je kao neka sentimentalna pesma, a apstraktni ekspresionizam, to je u stvari moj žanr, to bi bila klasična muzika. Znači, isključivo ide na estetiku i budi emocije koje možda dolaze negde iz podsvesti, koje čak nisu jasno ni definisane. Slikarstvo, keramika, mozaik ili skulptura. To su umetnički izrazi Vere Ranković i ona ih neprestano neguje. To su ciklusi. Znači, slikam i obično slikam po 4-5 slika od jedan put i neke izađu onako bezbolno i lako, neke mučim ja njih i one mene. I vraćam im se. I onda kad se taj jedan ciklus, evo recimo ovde iza, to je jedan, bilo je tu više slika, ali ovo su neke koje su mi se dopale u ovom trenutku. Kad se taj ciklus završi, onda mi je to prosto nekako, izduvam se i onda idem na drugi medij, znači ili na keramiku ili na mozaik. Sad sam počela malo da se bavim i videom. To mi je nova zanimacija. I onda to su krugovi, znači posle ja se vratim na sliku i krećem u neki novi ciklus i neki novi pravac. Rezultat umetničkog angažmana Vere Ranković jesu mnoga predstavljanja radova na grupnim, ali i na nekoliko samostalnih izložbi u zemlji i na Facebooku. Za umetnicu je to novo, inspirativno iskustvo. Facebook je čudo. Čovek može sebi da nađe istomišljenike iz srodne duše u svakom pogledu. Ja sam našla u umetničkom pogledu. Imam nekoliko u stvari grupa sa kojima komuniciram, bavim se intenzivno i politikom. To je naravno u ovo vreme neminovno za sve nas, jer politika toliko utiče na naše živote da prosto čovjek ne može od nje da se odbrani. Evo recimo da govorimo o politici u sferi umetnosti, s obzirom na sve što se događa oko nas, a umetnost je nadgradnja, prosto je nestalo tržište umetnosti i umetnici moraju da se bave drugim stvarima. Umetnost kao tema, kao oblast više kod nas gotovo da ne postoji. Evo, možemo da kažemo da ove ovakve izložbe su skoro hobi za umetnike, pošto naravno to su prodajne izložbe, ali retko danas ko ima pare da investira u umetnost. Na pitanje da li je lakše biti umetnik i stvarati u svetu ili u Srbiji, zemlji u kojoj briga o kulturi nije preterana, pa ni promišljaj o njoj, umetnica odgovara. Nema kod nas, nema promišljaja, čini mi se, ni u čemu, mi u svemu lutamo i to su sad neke druge priče, opet mnogo široke i duboke za ovu našu današnju. Ne znam, svuda je teško. Naravno, u bogatijim zemljama je manje teško, ali retko koji umetnik može da živi od umetnosti, znate, svi nađu neki drugi posao, recimo budu pedagozi ili rade nešto drugo što je u vezi umetnosti, tako da u našoj maloj sredini, tokom socijalizma, tokom stare Jugoslavije, za vreme stare Jugoslavije, ja sam dovoljno matora da to pamtim, država je podržavala umetnost. I onda je, slikari su recimo imali, ne samo slikari, umetnici su imali staži socijalno, imali su neka dela, radili su, bilo je izvođen, bilo je spomenika, bilo je, otkupljivalo se. Tako da je mnogo bolje moglo da se živi, sad je zakon tržišta zavladao svuda, pa i u ovoj oblasti. Tako da ja ne znam kako umetnici danas preživljavaju i ja se nisam bavila time profesionalno, ja sam morala da radim nešto drugo da bi svoju decu odgajila, a ovo je nešto što sam ja završila, s čime sam htjela da se bavim, pa nisam mogla, pa sam pauzirala, bilo je tu i vraćanja i odlazaka i sad
ponovo sam se vratila kad sam završila sa drugom profesijom. Izložba slika Vere Ranković iz Negotina se seli u veće kulturne centre. U planu je Novi Sad, a uz Užičke galerije još neke u gradovima centralne Srbije.